ovako kakvi je znoj i kakvi se znoja padne na pod ispod mene i kude je pala. Krene da niče biljka jedna velika. Tom brzinom je ovako nicala biljka i ovako njen list me uhvatio odozdo i počeo da me podiže. Ta biljka je bila strah. Biljka moj strah mene je podigla i ovako predstavila u ogromnom bizonu. Znate šta je uradio kad me video? Rekao je: odjednom ja od straha razapnem onu strelu koja je ovako letela pravo između očiju onome bizonu koji je bio toliko jak da je samo rekao i strela se pretvorila u prah. I znate šta je bilo? Pošto je bio jako debeo, nije mogao da potrči ka meni, inače sad on ne bi pričao ovu priču. I mi iskoristimo tu njegovu debelinu, dotrčimo do njega, rešili smo da ga sredimo, da bismo imali da jedemo, da se obučemo i ostalo, kad meni kaže bizon ovako: nemoj da me pojedeš i ispunit ću ti dve želje. Meni da ispuni bizon dve želje. Meni u ovcu na bizoni bizon da ispuni dve želje. E to sam morao da ispuni. I kažem ja njemu: prva želja koju želim da mi ispuniš, ti zlatni bizonu, jeste čisto da proverim da on je stvarno moćan ili nije, da sad ovog časa padne kiša kroz jednog groba. Skupilo se nebo, nasmurili se oblaci i preko vidim ja nema za bizonu šale i pošto sam jednu želju već iskoristio, kažem ja bizonu ovako: u redu, ja ću da ti sačuvam život i poštedite, a ti meni ispuni jednu najveću želju koju pita on, a to je naravno isto što bi bilo kada bismo ga sredili. To je da moja porodica ima da jede i pije i da se oblači godinu dana. I tako je bilo. Godinu dana više nisam morao da idem u lov samo zbog tog jednog bizona. I da vam kažem, sretnem ja tog bizona posle godinu dana opet. Opet. Čim sam ga vidio, odmah sam ga prepoznao, znao sam da je to on. I kažem mu ja ovako: bizonu, kako si, šta ima, brate moj rođeni? I on